Dlan Veleta Stojanovskog iz Zaječara je ujedno i njegov CV. Da bi došao do posla, nije mu potrebno ništa drugo. Zvao me komšija, mora da idem da radim. Kada... Ono šta drugo? Da sa njim pa nema ništa. Porodica Stojanovski i nema ništa. Vane povremeno nadniči, njegova žena je zaposlena, ali plate nema. Nemaju struju, vodu, kupatilo. Imaju samo ovih 9 kvadrata. Ovo ja ko mi plati, što sam da treba, i šta sa 100 dinara, šta ću da radim? Če kupimo leba. Ba, i mnogo je teško. Što kaže ono, i Bogu je plakati. Za deca naj, naj. Noću treba da uče deca. El ide svi trojica u školu. I slabi su se ocene zbog toga. Umrak, gde će da uči na sveću? Porodica Stojanovski nema ni komšiluk i jedini koji povremeno zakucaju na njihova vrata su aktivisti Crvenog krsta. Stojanovski! Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvinjavam se, nema struja, mrak, ali šta radimo? Situacija je izuzetno teška i tim Crvenog krsta, tim za psihosocijalnu podršku od 2014. godine trudi se da pomogne ovoj porodici, ali je ono što mi možemo da obezbedimo daleko, daleko ispod onoga što je njima potrebno. Poklonima se svi raduju, ali bi Milan, Veljko i Jovan voleli najviše da dobiju nešto drugo. Da imam struju i vodu. Kamion. Jel da bude veliki ili mali? Mali. Želje su im skromne, ali čini se za porodicu Stojanovski neostvarive. Sami ne mogu dalje, ali ih nada ne napušta. Očekuju da će osim aktivista Crvenog krsta na njihova vrata kad tad zakucati neki bolji dani.